Ali nije da 3 kune, nego moraš imati 3 kune. Ako daš 5, ne može. Da. Nek 3. Ja nisam još vidio kunu od 3. Vidiš, ima papira. Šta ti sad htio? Ne znam, šta radiš? 5 ruke, pa dobro, to je pohvalno. Imaš neke na... Hvala. Pinac. Kaj, da se stavimo kopirat karticu? Što ti papaš? Double King. Jedan. Daj samo grizmo. Eto malo to polagaš. Samo Ti si baš perverzan. Si totalno nastav. A gle, ovi svapaju, Nice! Vanilja swappinga. Nice, vanilla swappinga. Si normalan! Slušajte, jedan silima laj bježno odavde. Bježno odavde. Nervira me ovaj blizina. Daj, nemoj to raditi. Kakvo nepoštovanje prema automobilima. Sad će i on stavljati usta isto, ajmo da to snimimo. Ti stavi tu. Would you like some penis? Pinas. Would you like some penis? Pinas. Ja znam ko najviše voli da ga snimam izbliza. French people. Kako je otpilan, gle. Samo ovako vidi. Imaš odgovor? Ja odgovorio sam ti ja. Čekaj, možemo onak pretrčat preko auta? Ajde. Oj, da, Strašno. Ne! Miro, ne! Kakav si ti glupan. Što nisi ušao ko čovjek? Pa je, evo sad. Evo. Dakle, ključ je kod mene, kod auta. I gepek se ne da otvoriti. To je tipično Renaultovsko, ne radi ništa, jel? Sad ćemo otvoriti gepek, a dalje ćete vidjeti šta će biti. Sad. Ne vidim ništa. Jače. Tada! I gepek smo otvorili. Koliko ono Megane ima? 9.4 do 100, sad će imati 11.7. Dakle, glukak fura cigle za roštilj. Ovo će biti jebeno. Puj se vrdi na boka. A što dobro, nije još auto. Možeš kupit ciglu, I na otpadu ima svega, pa i crknutih miševa. Evo ga, 1. 2, 4, 6, 8, 9, 11 komada unutra. Auto nije ni pao neš puno. Puta 3 kile. To je to. Ajmo kako auto ide sad.
Da, okej, Rešetke oprema za počnu roštilj, tu kod kog je? Kod mene jedna rešetka. Rešetke ima i Kod tebe varijante. Ajmo, prozivka, druga idemo. rešetka. Kod koga? Kaj kod Jedna rešetka je kod mene u garaži. Druga je kod mene. Kod mene je hrana. Cigla. Da. Cigla je tu. Tu su. Da, Nisam ja cigla. Ja sam Cigla, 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 konju. cigla. Da, rekao si da ima ili nema. Znači, dečki, ajmo prozivka, evo te, ovo Ima nije. to je još ostatak opreme od roštilja. Da. Da. Da, sam pitanje možda. Di? Jesi ponio? Jesi, Oti u auto. možeš otvoriti? Ma u gepeku, evo te, pa ti si stavio, Da. evo te. Čekaj, jel se može otvoriti ili? Čekaj, jesi ti probao gepek otvoriti samo da pretopiš? I ručite ne. Zajebavaš me. Ne. Aj probaj ti. Daj mi ruku. Je otključeno? Da, otključeno. Aj probaj. Daj vidi. A ovako neće. Čekaj da probam, evo te. Čekaj, deke, malo torba još samo. Ajmo. Malo torba, i sad samo jaknu. Sereš! Do jaja! Sereš! Do jaja. I sa svim tim sam ja bio najbrži. Čekaj, jebeš me! Čekaj, jebeš me! Ja sam sa svim tim bio najbrži, Najbrži! Do jaja! Do jaja! 1000 kilometara! Sad će mi auto troši 4 litre! Do jaja, Punac, znaš koliko sam ja brži od tebe u Hondi sad? Boli me kur... Ajmo! Roštilj i u Osijek ponovo na Ajmo! stanju. Koji ste vi debili, Gepek se da otvoriti. Jebeno! Jebeno! Evo, sad mi više ne trebaju. Znači, ja se jebem s ovim stvarima tu, gađaju me ruksaci, smrde mi tenisice, idite u pičku materinu, evo. Čekaj, jebeš me, znači ja sam više išao, ja sam tamo onom kurčevom Interšparu hodao ko zadnji kreten, ono, dok ste vi jebali po moja, pička matera, sve ću vas ubiti. Ne, to je bilo od Zagreba. Sve ću vas ubiti. Meni je isto bilo žao kad sam vidio da ti auto ide Sprengine. jebeno i sa ciglama. Znaš, on nisam mogao vjerovati, ja onako zadnji, kako on ide tak sa 100 kila tereta. Stari, a meni drama na startu. Pulo. A meni drama na startu. Znači, opcija A, proklizavim s kotačima. Dobro. Jer nemaju gripa nikakvog i auto stoji ko brod. Opcija B, kurim kupung samo tako, a trese mi već polu osovina i Bog te pita šta ću auto napraviti. Dobro. Vidi koja idemo klinic s kotačima jedni. Znaš kakav je meni, mislim, isto mi je bio surprise kad sam vidio tebe. Tu. Da. Onak, šta? Koga? Kak? Njega. Kak? Aha. Ja sam prva, druga njega imao, on je u trećoj već. Kak je to tu? Ko auto bježi tu, auto bježi tam, auto ide ovak, auto ide onak, ne mreš glavu i rep ne mreš uloviti iz toga. Ne mogu zaključiti ništa. Mislim da će se sutra demantirati. I sutra ću se ispričavati. Poštige miš. Ima Banbus. Bambić. A, ti Bambić. Gdje sam Banbus? Banbus. Pa taman, kaži. Ja Te gledam ovu lampu i dođe mi da priznam sve. Da. Priznajem. Ajde ti to malo ajde malo sutra spuši. Ajde. Znam šta si radio prošlog ljeta. Kurčina. Roman, ti zdravite. Neću dobro. Nemoj opas. Sad ću mi ga staviti. Roman Ščarak. Igla ima rešteka, Roman Ščarak. Čuješ ti Legolas? Šta puno masturbacije radi, vidiš ti ovo? A? Bi voliš? Vidiš ti ovo? Volio bi. To su godine iskustva. Volio bi. Ja bi volio to znat. Ja, koliko puta dnevno moram masturbirati za to? 3 do 5. 3 do 5. Samo. On the highway to Tuhelj. Miro, hoću malo benzina po tome. Ne. Ona je za upaljač. Dizela malo. Češ, Malo lože. sad sam htio reći. Plina, ima plina. Lože. Nešto se zakačalo. Daj nađi gluhak u krmić njegov. Daj nađi meni krmić, molim.
Daj još! Daj još! Ispao bi jajca. Te ga idem na krevet i on taman pogleda gore. Da, jer Fred bi prešao sa svojim lubenicama. Ja vam jaja, ja imam svoje, tako ti će na krpu. O, treba se pliret staviti pred pjesmu istoriju. Zamisli sad. Staj, spremi. O, i onda onak, ja tam njenje, aj, sta. Ti, gledaj, onaj. Pita već jedan lik, kao u komentarima, ne znam, Richard. To je jedna? Ale, palo još mi ne tankat auto, Buraz odjebi. Palo je treba do pekara doći. Stavi kupit kifle. Popušte vi meni lagano. Možeš uzeti krenom pijeti. Paci bi. Jel, moraš, Miro, moraš ovoga pričat koji proizvode koristiš. Otkud ja znam, pa nisam ja pročitaš. peder jebote, ovo je. Znači, zaliču vas sve sa UK4 uljem. To je ta boja, gledaj kak se obrazić ističe. Jao, vidi ga! Sad se nakleberio i skoro sam tu volio. Da, bila mu ne treba šta je rumeno crvenić će se ovak nekde. Ne, zakaj. Vama treba biti neugodno, ne meni. Da, još. Ja neću treptati, evo. Sad gledaš ko da si u teretani bio i trenirao malo, evo, tako sad izgleda. Gay friend, teretani. To, sviđa mi se ovaj kontrast. Mačko, šta si moderna. Kako si kurva. Dobro, hoće li to više jebote? Neće. Čekaj, tek je ova phase one. Treba proces, cijenit ćeš ti kako ti se žena sprema i šminka. Za van. Čekaj, kaj su različite oči, ono. Evo, gled, drži. Primi. Uzmi kitu, cvijeća. Ne drži. Lijepo. Minđu kornjacu. Otvorio sam. Samo stojić. I ona krene. Čekaj ti malo naglasim ovo donju uspicu. Šta ti je lijep, Karmin? Kome je rođendan, koje klauna naručio? Čekaj, ti to kao iz Luka oči, ovo sa strane to. Ovo je fakat dobro. Od ovo će odmah skući neko da je zajebancija i... Dobro. Ja ću umret. Doviđenja. Di ćeš, Pale? Dosta. Znači, kaj ste vi normalni? Isuse Kriste, dragi Bože. Jednu birtiju vam dam i za ovo kaj si napravil buraz, to je to. Jednu birtiju. Šta se radi, dečki? Slaže se bunkerčina. Aj, pušta? Ti tolika ljubomora i toliko agresije. Toliko agresije, kak se zove ovaj prema mom Meganu, samo zato što je brz. Mislim, stvarno ne razumijem. Ajde da vidimo šta se događa. Verzija 2.0 je. Šta sad? Opa! To je to. Čekaj, daj da vidimo još jednu. A je to tuning, Would you repeat that, please? Je se otvara gore? Ne. A dole?